Pauza je iskorišćena da se izanaliziraju stvari koje nisu bile dobre. Neki igrači će moći da odu, a doći će novi u skladu sa mogućnostima kluba u ovom trenutku. Posle priprema, Dragan Aničić očekuje mnogo bolju sliku ekipe na terenu. Nisam neki čovjek koji voli puno da obećava. Jako sam težak na tome, ali kad nešto obećam, ja to uvek uradim. Sad mogu da vam obećam da ćete vidjeti Mačvu koja će biti mnogo drugačija nego u prvom delu prvenstva u smislu agresivnosti i discipline. Nešto od toga ste mogli da vidite u zadnjih nekoliko utakmica. Ajde, počeli smo da ličimo. Sad ćemo to podići sigurno na viši nivo. Očekivanja, cilj je ostanak u Superligi i da se krajem maja svi zajedno raduju. Verujem u ove momke koji su sa mnom i verujem da možemo, iako je podobni zaostatak veliki, verujem da možemo to da nadoknadimo. Ekipa je u toku sljedeće nedelje u Šapcu uz dva treninga dnevno. Potom se ide 10 dana u Ohrid gdje će biti i 4 utakmice. Posle toga u Šapcu već dogovorena Inđija za 5. februar, traži se protivnik za 8. Prvotimci rekoše da nova godina znači novi početak. Mislim da su očekivanja prvo moja, onda i svih mojih saigrača, stručnog štaba i celog kluba velika od ove polusezone, po mom mišljenju sa pokrićem. Imamo kvalitet i zaista verujem da ćemo posle ovih priprema biti pravi u prvenstvu i da ćemo obezbediti status superligaša i za sljedeću sezonu. Predstoji nam jedan ozbiljan rad, sad se ekipa pravi neka nova Mačva koja će nam doneti ono staro što nas je krasilo, tu agresivnost, taj pobednički mentalitet, da se vrati ta naša slačionica i ja se nadam da ćemo to da uradimo u narednom periodu. Što je šef rekao, pripreme nam slede, to je jako, jako bitan period za nas i za celu ekipu, da se što bolje upoznamo, da se uklopimo. Ja mislim da će rezultat na kraju i doći. Nadam se da ćemo Mačvu vratiti na mjesto gdje i treba da bude, a to je svakako sad u ovom trenutku opstanak. Preostaje nam težak period, prvenstveno za mene, bio sam povređen dugo, tako da nadam se da ću se vratiti, uklopiti i pomoći Mačvi da ostanemo, to je svakako naš cilj. Dolasci i odlasci se tek očekuju. Izvesno je na početku priprema da više u Mačvi nisu Dušan Puletić, Mile Vujasin, Filip Čermelj i Nikola Ašćerić. U zavisnosti od vremenskih uslova, nastavak prvenstva očekuje se polovinom februara.